prestanite da razmišljate da li se sviđate nekoj devojci. Umjesto toga, gledajte znakove. Imate tri znaka na koja treba da obratite pažnju. Prvi znak je kad krene da se igra sa kosom. Ne mogu da vam pokažem kako, pošto ja baš imam kratko. Uvija prstom ili tako to. Prvi znak. Drugi znak, eye contact. Kontakt očima. Ne kontakt očima letimičan kad te neko pogleda, već kada se duboko zagleda u vas. I kada taj kontakt očima traje duže vremena tako duboko zagleda. To je drugi znak. I treći znak, kada prekrsti noge. Ta tri znaka spojena, kada prekrsti noge ovako. Ta tri znaka spojena zajedno jasno nagoveštavaju da ste joj zanimljivi i da želi da razgovara sa vama. I to je naravno jedan od glavnih znakova da joj se sviđate.